U srcu Banata za gospođu Dušanku Đukić, diplomiranog inženjera zaštite bilja, izazovi nisu strani. Kroz karijeru se trudila da što više oblasti u poljoprivrednoj proizvodnji savlada i dođe do zaključka kada bi radila na svom biznisu umjesto vodeći računa o tuđem, kako bi to izgledalo. Dobro je promislila i uz dragocene savete dve penzionisane profesorke sa Novosadskog poljoprivrednog fakulteta rešila je da krene dalje, ambiciozno u jednu drugačiju poslovnu priču poznatu kao brand Zdravo Dobro. Voćnjak je u organskom sistemu uzgoja 14 godina od samog zasnivanja. Glavne kulture su jabuka i kajsija, ali ima tu još zbog nekog popunjavanja prostora i uopšte zbog diverziteta, biodiverziteta, ali i zbog finansijskog biodiverziteta, jer kad zakažu ove glavne kulture, onda mi trebaju te pomoćne da preživimo i da isfinansiramo troškove. To je trešnja, jabuka, kajsija, kruška, imam tamo nešto malo i maline, jagode i evo sad upravo sadimo lubenicu i dinju. Iako našoj dragoj sagovornici iskustva nije manjkalo, ovakav način proizvodnje ipak je zahtevao vreme privikavanja na nova pravila igre. Svaka godina je na svoj način posebna. Znači, zavisi da li je kišovita ili je sušna ili kakvi su uslovi za razvoj bolesti i štetočina. Ali manje više budu tu neki procenat plodova i crvljivih. Naravno, ne može da bude 100% zaštita kao što je to u konvencionalnoj proizvodnji. Ali su moji proizvodi, kad se uradi analiza na ostatke pesticida, znači sve je manje od 0,01 mg. Neki se žale da su naše cene visoke proizvoda naših, međutim, ja mogu da vam pokažem, imam tu preparat na bazi nim ulja, litra je 7.500, ja sam kupila 10 litara, to je 75.000, dva puta sam kupila po 10 litara. A gde je sad taj granulirani insekticid i tako dalje na bazi virusa, tako da ljudi ne znaju koji su troškovi, jako su veliki troškovi. Ja recimo, pošto to sama radim, ja angažujem ljude koji mi pomažu i naravno to sve plaćam. Za sada se na ukupno 2 hektara prostire voćnjak. Od toga su na 1,6 hektara jabuke, letnje i jesenje sorte od slatkih do kiselih, a ostatak, kako je već rečeno, zauzimaju druge voćne vrste. A kako su godine sve nepredvidljivije za proizvodnju, Dušankina priča neplanirano je otišla u novom pravcu, u preradu. Prvo je počela da cedi sok od organske jabuke, a kako to obično i biva, nije se zaustavila samo na jednom proizvodu. Jedne godine sam iscedila puno soka, pa nisam mogla sok da prodam, pa sam posle sledeće godine proizvodila organsku rakiju, to jest kalvadost od organske jabuke, koji sad treba da krene u prodaju. Isto je bio problem sa sokom, pa sam napravila jabukovo sirće od soka koji nema vode. Onda od kajsije, pošto sam prošle godine imala grad, jedna strana je recimo stradala, a druga je bila dobra. Od te strane koja je stradala, tu smo pravili namaz od organske kajsije bez šećera, koji je fantastičan, da bi se sve iskoristilo. S obzirom da je svaka godina priča za sebe, šta će se na kraju naći na jednom ovako bogatom stolu zavisi, kako nam kaže naša domaćica, isključivo od volje prirode. A baš to sve brojni kupci i žele. Ja imam svoje stalne kupce godinama, imam i supermarkete u kojima se prodaje moja jabuka, sokovi i da eto to ide, ali vi morate da budete dugo u tom poslu da bi uspeli da zauzmete poziciju i da održite te pozicije. Mi smo sigurni da će gospođa Dušanka svoju poziciju održati, jer mirisi i ukusi njenih proizvoda tog vrelog prolećnog dana kada smo posetili njen voćnjak ne samo da su nas okrepili, već i vratili u detinjstvo. Vreme kada smo slobodno brali jabuke i druge voćke, ne razmišljajući da li smo ih dovoljno oprali i da li su bezbedne. A to je ono što se želi, da se zdravo i dobro jede i bude u skladu sa prirodom. Probajte i vi i uverite se o čemu govorimo.